I veliki pozdrav svima ljudi, moj ime Felix, danas idemo krompir SMP Vanilla Server. Bao sam u životinje. Znači da ljudi igramo krompir SMP Vanilla Server, dugo je prošlo od onog klipa. Minecraft SMP Vanilla Servera, jednostavno nisam imao volje. No, ne vezi. Inače, ovo to je moja baza, ovdje sam se nam je naselio. Ovdje tu je Zapier MC. Točnije, IEQ, tako nešto, ne znam, ja sam šta. Nisam sensitivity htio povećat. Ajde, valjda je dobar. Nego sam auto jump htio staviti, I ovdje tu je moja baza, puno sam toga sebi ogradio. Koji grad. I sada malo ću vam pokazati ovo, tako da... Tako. Inače, tu su mi dva konja, točnije jedan magarac i drugi konj. Kupio sam sedlo od ovoga X narkomana za 5 diamonda. Inače imam tu 20 diamond, imao sam i više, ali sam potrošio na pickaxe, na shovel. I tu imam dva vuka. Inače, naš sam bio spawner. Pozajmio sam 32 drča. Taj Zapier, on se renameo, točnije promijenio ime u AEI, Aqui SQ. I sad, ovdje imam jedan name tag, tako da, i da imam Infinity knjigu. Kako se zove, imam Gampletum, Pumpkin Melon Seeds, ništa ono posebno. No, predložite mi komentare imena za, za konja ili magarca, nemojte ovo za magarca, recimo magi, tako nešto, predložite nešto normalno, kao ne znam, izvanzemaljski vanzemljak ili tako nešto. tu su bili životinje još. Onda, ovdje tu je ovaj putić. I sad ovdje tu ima farma u ovom kao nekom majnu. I sad tu i nema ništa. Tako da, nema veze. Tako idemo sada naći. To nije sve što sam napravio. Napravio sam i ovo tu, to ste možda vidjeli u uvodu dok sam ovak stupenja. Ovo tu je mine, samo je za, za ukras, ne minam tu, minam ovako negdje random. I vibrari mobitel, ne znam da se čuli pozadnji. Ovo tu, sumnjam da znate šta je. Tu je fish farma, tako da, meni se baš sviđa ova, to je kao dizajn na neki način, ali i danas sam mislio u ovoj epizodi, osim tog samog pregleda, da napravimo neko jezero. I to jezero sam mislio da bude možda ovako ovdje negdje, tako da ili možda imam sad jednu ideju, samo ću napraviti jedno jezero, ali ne znam još di. Sad ću razmisliti malo di da ga napravim, pa se čujemo. Ovdje ćemo ga napraviti na ovom tu mjestu. Drugari, sada ću ja to samo tu neki oblik napraviti. Može na neki način proći. I to je neki oblik tog jezera.
čekajte, znači ovo to da srušim. Znači, sad ću vam ispričati jednu priču. Polomio sam koljeno. Znači, nisam ga doslovno polomio, kao slomio, nego, znači, Felix, inače sam velika budala. I, najbolilo je jednostavno koljeno, ali mene su friendovi zvali da idem igrat nogomet na igralište. I, ja sam rekao, dobro, a već me prije bolilo koljeno. I, pogledajte šta je onda bilo, da, sjebao sam koljeno. Znači, boli me, mogu ja hodat malo ja sve, ali sam ga i na neki način sjebao, žešće me boli i šepam. Tako da, ono. Inače, ti friendovi, skoro svi imaju više od 18. Dobro, neki imaju onako 16. Samo jedan ima, u stvari sam dvojica imaju 12, drugi ima 14, a ja imam 13. Ok, znači to nije bitno, uglavnom sjebao sam ga i onda sam danas, evo prije nego sam počeo snimat, mislio sam da vam inače snimim Skywars, ako nećemo, ali nije mi se jednostavno dalo. No to nije bitno, igrao sam sa friendom Skywars i ja sam se jednostavno izjocirao ko budala i krenuo sam samo da skačem onako. Bacio sam stolicu, legao sam kod Gibros onako na pod i samo sam bio na podu i zato što sam umro, točnije on me ubio, ali znate više šta sam mislio. I dok sam ja tu skakao, znači ja sam skočio kod debil do svog stola i klepnuo koljenom od stol. Takav vam je inače život, ali dobro. To što sam se izživcirao, ali ja ne znam kako sam ja uspio do stola doći, nabit nogom. Ono, jednostavno i dalje ne vjerujem, ali dobro. On mi se smio kao budala, zato što mi je bio upaljen facecam još. No, uglavnom znate na što mislim. Ja sam ono kad sam klepio se, lego sam i počeo sam govoriti aaaa. Znači doslovno je, samo sam krenuo, skoro sam počeo vrištat. Točnije, čak sam se jako i derao, a tata mi je rekao, točnije, čale, kako hoćete, gasi, ja sam rekao neću i ugolo, to nije bitno. Nego bitno je to da sam ja polomio koljeno. Tako da, ono, i tu moramo postaviti ovo. Okej, od ovoga pričanja mi je već i suho grlo, ali dobro. Okej, ne, to ćemo tu. I, okej, mogli bi još produžiti, ovdje postavim. Okej, idem sad po sugar, ostvari sugar canijem recimo. Ostvari trebam prvo postaviti vodu. Okej, ovdje ćemo postaviti vodu i tu ćemo postaviti ovo i ne znam gdje bi još, ovdje bi mogli ovako sand napraviti. Gdje je sand? Ajde, tako i ovdje ćemo. Okej, sad idem, punit ću sad ja ovo jezero, opkijem pa se čujemo mi kad ga ja napunim. Okej, popunio sam to jezero sada i okej, mogli bi ovdje recimo. Sad idem po neko cvijeće da uredimo i možda napravimo koje custom drvo, mada sumnjam, pošto mi se baš nešto ne da sada raditi. Znam da treba imati neče bolje prema YouTube i sve to, ali ne se utrošiti tako doslovno još sad vremena samo za to. A to nećete vidjeti, ne želim raditi na kameri. Tako da, ono, to mi treba. I trebam ako imam neke koske. Fuck my life, man. Idemo. Znači, skeletona. Kojeg vidim? Je. Okej, znači, samo mi je ono jedno zalagalo na serveru. Što mi je dobro, ovako imam neke dobre valjda settings. Ne znam ja koji su, tako da, ono. Inače, idemo sada ovo tu samo iz farma to ovako, onda dobijemo 7 komada, to će biti dosta, to sjećam.
Okej, okay, evo nas, tu smo. I sad samo postavimo, ne znam, recimo tu jedan, tu. Okej, okay, evo malo sad zalagalo. Okej, okay, ovdje ne možemo. Zašto je ovo tu nesto? A moramo ovdje. Tak, ne. Okej, okay, tu, tu i jedan cvijet tiče, ja recimo stavit ćemo ga tu. Okej, okay, to sad nice izgleda, meni se sviđa, ono, hrana mi je u F mod. I sad, a da, to je to, nadam se da se svidio ovaj video, ako je, ostavite like, shareite klip, i pao sam kod sad kod konja. Ej, ti! Radi ono s magarcem. Neću što da radiš. Znači, ljudi, očekujte CSGO uskoro, da. Znači, ono. Google, čujemo sljedeće epizodi, nas želi, ako jeste, ste like, shareujte klip, a mi se čujemo u idućoj epizodi.